jednom napomenem, razuštimo dva mikrofona, jedan je za snimanje, drugi je za za sobe i za Jevrejima. 10, pročitat ćemo prvi stih. Kaže pisac Jevreja: pošto zakon sadrži samo senku budućih dobara. Okay. Upamtite ovo. Zakon je samo senka budućih dobara, a ne stvarnost, ne realnost. Samo senka, samo ocijaj, samo bleda slika realnosti, stvarnosti. On nikad ne može istim žrtvama koje se neprestano iz godine u godinu prinose, odnosno u ono vreme kad je ova knjiga pisana, prinosile u hramu u Jerusalemu, da usavrši one koji pristupaju Bogu. Ovaj deo, prvi par reči želimo da zapamtimo, jer o tome želimo da pričamo večeras. Zakon sadrži samo senku budućih dobara, ne stvarnost. Deveta glava, prvi stih. Pisac opisuje šator i posle šatora kakav je bio hram u nekoliko par stihova i kaže: i prvi savez je doduše imao odredbe za bogosluženje i zemaljsko svetilište, jer bio je uređen prvi deo šatora u kome su bili svećnjak i sto i posvećeni hlebovi, a zvao se svetinja. Znači, to je taj deo šatora koji se zvao svetinja, koji je imao te elemente u sebi. I za druge zavese, na kome su bili izvezeni anđeli, čerubimi, koje je kad Isus Hrist uzviknuo: svršeno je, završeno je, ta druga zavesa se pocepala od vrha pa do kraja. Okay. I za te druge zavese je bio deo šatora koji se zvao svetinja na svetinjama, a u njemu isto drugi elementi: zlatan kadion i žrtvenik i kovčeg saveza sav obložen zlatom, napravljen od drveta sa ovim alkama sa strane koje su provučene, kako bih rekao, motke dugačke, i taj kovčeg se nosio samo od sveštenika. Nikoga drugi nije smeo nositi, samo leviti, sveštenici, sveštenstvo ono vremena. U kovčegu opet su bili elementi: zlatna posuda sa manom, Aronov štap koji je propupeo i ploče saveza, i nad njim čerubim ili heruvimi slave koji zasenjuju pomirilište, odnosno taj poklopac kovčega tog saveza. Ali o svemu tome sada ne može da se govori u pojedinostima. O svemu tome do u detalja govori se u drugoj i trećoj knjigi Mojsija. Sveća se kad sam se ja obratio pre mnogo, mnogo, mnogo godina, nije toliko davno, nisam ja toliko star. Kad se ja obratio, kad sam počinio u biblijsku školu, bio je jedan čas koji se zvao prvi pet knjiga Mojsijevih. I onda, kao domaći zadatak, je bio da mi počnemo da čitamo ti prvi pet knjiga. Znaš, prva, druga, treća, četvrta, peta. Postanak, izlazak, ne znam. I nekako je to išlo. Prva knjiga, ne znam, o Abrahamu, Izaku, Jakovu, Josifu, u Egiptu, ne znam. Došla je onda druga knjiga, izlazak, ne znam, Mojsije, malo uzbudljiv, kao neki uzbudljiviji roman, znaš, kao, ne znam, Mojsije, pa prepolovio more, pa su prešli, pa Egipćani za njima, pa se more zatvorilo, pa ne znam. Do negde 20. glave, ako znate, u 19. 20. glavi, Mojsije sreće Boga na planini Sinaj i Bog mu daje zakon. Da isti zakon koji se u stihu ovde, u 10. glavi, stihu 1, kaže se, da isti zakon koji se sadržao samo senku budućih dobara. I knjiga mi je bila tako dosadna od tog poglavlja, pa kroz celu treću knjigu mislio sam se, o čovječe, ko možda čita, mislim se, ono, suvoparno, zakon koji je bio ceremonijalni, moralni, civilni zakon, delio se u ta tri dela. Međutim, bio mi je dosadan zato što nisam znao da svaki element tamo, svaka reč što je Bog dao Mojsiju, kako da izgleda šator, kako da se visoki sveštenik bude obučen, svaki element, svaki detalj je govorio
što smo pročitali u stihu 1, 10. glave, govorio o većoj i mnogo, mnogo većoj stvarnosti koja tek treba da dođe i koje je na nebu. Bilo mi je dosta, nisam znao o tom, mislio sam koje detalje, ko će sve ovo da pamti, šta to meni ovo treba. Zakon sadrži samo senku budućih dobara. Upravo je to bio jedan od zadataka sveštenstva u ono vreme, levita, da uče ljude te stvari. Da svaki deo tog zakona koji sadrži nekih 780 tačaka, 780 tačaka, mislim, muslimani imaju koliko? Šest ovih, dosta hrišćana se samo drže za 10 zapovesti, iznenađenje, znaš, iznenađenje, nema samo 10 zapovesti, ima 780 i nešto zapovesti, okej? Poenta svega toga je da sve te stvari, svi ti elementi, sve te izrađeno što je izrađeno od drveta, pa preliveno zlatom, pa ne znam, izvezeno ovim, pa urađeno ovako, izvedeno onako, sve to samo senka, samo jedan bledi odsjaj, samo slika mnogo, mnogo veće realnosti. I leviti koji su radili te ceremonije obrede imali su zadatak da uče ljudima tih stvari. Znaš, nije samo jagnje koje prinosiš, nije samo golub, na primjer, koji se raseče na dva dela, nije samo jedno jagnje koje se polože, na koji visoki sveštenik položi ruke pa ga pusti u divljinu, ne znam, a drugi se ubije na oltaru. To govori o nečemu sasvim velikom, sasvim nečem većem i veličanstvenom. I upravo Bog je zamislio da ljudi stave veru u te veće realnosti koje nisu mogli da vide očima, ali su senku videli. Okay? Videli su odsjaj pred svima, pred svojim očima. I Bog nije zamislio da ta senka spašava ljude. Senka ili odsjaj, Bog nikad nije zamislio da spasi ljude. Nikad. Nego je Bog imao nameru da te sve stvari upere ljude o mnogo, mnogo većoj, kažem, realnosti tih budućih dobara, većoj stvarnosti. E sad, kada u prvoj knjizi Mojsija Bog je stvarao sve, stvarao univerzum, za 6 dana stvorio je čoveka. On rekao, hajde da stvorimo čoveka po našem obličju, je li tako? Piše Biblija. Bez da koristimo Bibliju, bez da bilo šta, ne mora da budemo teolozi, da vidimo da smo mi stvoreni u Božjem obličju. Koje to mi karakteristike imamo? Smo stvoreni u Božjem obličju. Imamo potrebu za društvom, potrebu da volimo, potrebu da budemo voljeni. Imamo potrebu za značenjem. Svaki čovjek u životu teži za značenjem. Ko sam ja? Sam ja samo broj u velikom gradu. Ko sam ja? Svaki čovjek je, kažem, stvoren od Boga i ima taj osjećaj večnosti. Bog ne izgleda kao mi, ali mi imamo te elemente koji nam je Bog dao, koje On sadrži, koje On ima. Svi ti elementi su, kako kažem, uprljani ili pokvareni zbog greha. Tako da, recimo, naš koncept, ne znam, ljubavi, koncept, ne znam, te potrebe, ne znam, za druženjem, za ovim, za onom, nije stvarnost, nije realnost. Mnogo je to uprljano sa grehom i poremećeno. I isto tako, te sve osobine koje svaki čovjek ima, ne mora da bude hrišćanin, ne mora da čuje za Hrista, svaki čovjek ima te osobine. Ljudsko biće, životinje nemaju, biljke nemaju. To su te osobine i ne znam, neke smo samo pomenuli večeras, kojih je mnogo, mnogo više. To su osobine koje nas razdvajaju od biljaka i od životinja. Životinje te osobine nemaju. Životinje imaju emocije. Ne znam, mogu da se raduju, mogu da imaju neki intelekt do malog nivoa.
Ali tu potrebu, svest, na primer, osjećaj greha, krivice, griže savesti, to nemaju ni biljke, nemaju ni životinje. Okay? Sve te stvari koje imamo, kažem, su senka, su odsjaj, mnogo, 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 mnogo veće realnosti, okay? Prave, čiste realnosti koje je u samom Bogu. Okay? Isto kako Bog nije namerio nikog od nas da se spasi kroz te elemente koje smo sada pročitali, neke od njih, kojih je mnogo, mnogo više, stotine i stotine u drugoj i trećoj knjizi Mojsija. Bog nije namerio da se mi spasimo kroz te elemente koje mi imamo u sebi, znaš, koji su samo senka, odsjaj te realnosti koje Bog ima. Zbog toga jedna osoba koja je samo dobra, na primjer, koja je samo moralna, ne može da se spasi. Jer, kaže se ovdje, zakon sadrži samo senku budućih dobara. Ono što mi imamo u sebi, ne znam, tu potrebu ili požudu da budemo dobri, tu moralnost, na primjer, zato nas to nikad ne može spasiti. Bog nikad nije namenio da to što imamo u sebi, taj odsjaj od Boga, okay, da bude način za naše spasenje. Zbog toga i samo toga, jedna osoba, kažemo, koja je dobra, na primjer, živi svoj život, moralna, ustaje rano, ide na posao, plaća račune, plaća porez, plaća monac karte, ne krade iz bile, ne krade ko šefa. Sve to okej, ali sve to senka. Sve to osjaj i zato što je to samo osjaj, a nije prava stvar. Okay? I sve te karakteristike koje mi imamo u sebi, Bog je namenio da nas upere prema mnogo većoj realnosti koji je sam Bog. Sve te karakteristike koje pogledamo sebe, na primjer, koje vidimo u drugima, mi zaključimo, znaš šta, ima Bog. Ima Bog koji mora da je mnogo višlji, mnogo čistiji, mnogo pravedniji, mnogo svetiji nego svi mi zajedno. I zato jedna osoba koja se drži za senku, koja se drži za tu kopiju stvari samo, nikad ne može da bude spašena. Upravo to je problem kod mnogih, mnogih ljudi kažem, današnje vreme, mada mislim da je to bio problem u svako vreme. Čovjek se ne spašava kroz senku, okay. Čovjek se ne spašava kroz sliku, čovjek se ne spašava kroz ocija i čovjek se spašava kroz pravu stvar. Ovo postoji jedna izreka među mladim danas hrišćanima, možda ste vidjeli nalepnicu ili negdje na majici pisalo Isus Hrist je kao Coca-Cola, znaš, ono je prava stvar, znaš. Ona reklama za Coca-Colu, Coca-Cola je prava stvar, Isus Hrist je prava stvar. Isus Hrist nije senka i u Jevrejima 1 kaže se da je on tačna, egzaktno, tačno, vjerodostojna reprezentacija Boga koja je mogla da bude, koja je došla među nas. On nije senka, on je prava stvar. Mnogo ljudi se drže za senku, znaš, za ocijaj, za sliku. Kaže, ja sam dobar čovjek, znaš. Danas sam pričao s jednom ženom, imala je neke probleme, ima neke probleme. Ja sam se malo raspitivao kod nje o njenom, kako kažem, njenom verovanju, šta veri. Ona je iz Indije, kaže, ja sam katolikinja, okej. Okay. Pričao sam malo, znaš, jesi ti spašena? Možda jesam, možda nisam. Jel veruješ da ćeš otići na nebo kad umreš? Pa kaže, pa verujem, znaš. Pa dobro, zašto vjeruješ? Pa kaže, pa ja sam dobra osoba. Juče kad su bili i ti Mađari i taj pastor iz Amerike, došli dosta ljudi, ima sinoć možda 15-20 ljudi ovdje. Počeli smo u 6, da, negdje oko pola 6 smo na kratko otišli u park. I sreli smo dve grupe Turaka, jedne malo starije, jedne malo mlađe, smo se podelili. Ja sam prišao jednoj grupi, počeo sam pričam s ljudima i oni kažu, Isus sam ga pitao, znaš, o spasenju, o večitom životu.
On kaže, znaš šta, ja se pitam, jel ti ti moliš Allahu? On kaže, ne, jel ti pričaš sa Allahom? On kaže, ne, kaže, ne, ne smijem ja da pričam sa Allahom. Pa rekao, zašto? Pa kaže, pa ja sam, kaže, ja sam grešnik. Pa rekao, ko smije da priča sa Allahom? On kaže, pa kaže, samo sveštenik, ne znam kako to ni zovu hodža ili otko znam, znaš. Pa rekao, zašto on, zašto ne ti? A, pa kaže, on je manji grešnik nego ja. Ok, ajde razjasnimo mi to, ajde razjasnimo mi to. Šta znači biti manji grešnik, šta znači biti veći grešnik? Pa on je, kaže, bolja osoba nego ja. Pa reka, čekaj, jel se to mi merimo između sebe ili nas tako Bog meri? Tako se mi merimo između sebe. Znaš. Mi vidimo ovu osobu, vidimo čikaperu i kažemo, on je divan čovjek, super. Znaš, on je, što bi rekli, strašan lik. On će sigurno da ide na nebo. On je dobar čovjek. Onda vidimo recimo nekoga koji je zaglavio zatvor, ne znam, zbog ili nekog ratnog zločinca, na primjer. Kažem, a, on je loš. Kao, znaš. Tako se mi ljudi merimo. Znaš. Mi gledamo senke, čija je senka blistavija, znaš. Čija je senka više upraljena, čija je senka manje upraljena, čiji je ocijaj malko više blistaviji, čiji je ocijaj malo manje blistaviji. Pojenta u svemu, svako ima senku u sebi. Je svako ima Božje karakteristike koji su, kažem, uprljani zbog, i pokvareni zbog greha. Svako od nas. I najgora osoba na svetu, pazi sad ovo, najgora osoba na svetu ima nečeg malog dobrog u sebi. Okay. Nečeg ima recimo, ne znam, Hitler, na primjer. Hitler, ajde kažemo, simbol zla. simbol zla. Ovaj, ja ne vjerujem da je bio tako zao prema svojoj ženi. Okay. Ne vjerujem. Mislim da je došao, šta znam, kod nje i rekao, zdravo, draga, ne znam, kupio i, ne znam, donoje Mozart kugle, na primjer, ili donoje ruže, u ono vrijeme šta se donosilo, otko znam, znaš. Imao je malo tu, imao je nečeg dobrog u sebi, znaš. S druge strane, i najbolja osoba, ne znam, najprijatnija, najljubaznija, najmirnija, najkrotkija, najovaka, ima u sebi ovaj greha, znaš. Ima svoje loše dane. Padne u greh, misli prođu kroz glavu, pojave se reči koje ne bi trebali da budu. Pojavi se ubistvo u srcu i kod najbolje osobe. Okay? Zato Bog kaže, znaš šta, senka ne spašava. Ma koliko da je blistava, ma koliko da mene pruža ocija od mene, još uvijek je to samo ocija, nije prava stvar. I ta senka je jednostavno tu da te uperi k meni, to Bog kaže. Da ti da do znanja da ja postojim i da sam ja prava stvar i da ja spašavam. Kao što ceo stari zavet i ceo zakon je sadržao, je dat. Svi elementi, okay, pričaju i uperavaju nas, kao što su uperavali ceo jevrejski narod. Ili da kažem ovako, trebali su da uperavaju ceo jevrejski narod. Ovo je na mnogo, mnogo veću realnost koja se ispunjavala. Svi tipovi, na primjer, Abraham. Abraham je bio slika oca, Boga Oca. Izak je bio slika Isusa. Bo Abraham dođe, položi svog sina na oltar da ga prinese kao žrtvu. To isto učinio Bog Otac. Svog sina je pridao kao žrtvu za sve nas. Mojsije je bio slika zakona. Ceo zakon je dat da nas usmeri na mnogo, mnogo veću realnosti. Nažalost, mnogi se hvataju senke, elemenata. I apostol Pavle kaže, stvari koje su vidljive su kratkotrajne. Stvari koje su opipljive su kratkotrajne. Stvari koje su nevidljive, a o kojima pričaju te vidljive stvari koje nam govore, su, kaže, večite. Okay. Zato na nebu postoji večiti šator, večiti hram, okay. Postoji večita krv, postoji svi ti elementi koji su pričani. Prava stvar. Okay. Isus Hrist je prava stvar. Senka ne spašava. Ma koliko blistava ona da je, ona ne spašava. Nije ni tu da spasi. Tu je da vidi da sam, znaš šta, te senke, te karakteristike su tu da nas dovedu do iskrenog saznanja, što naš narod kaže, da pogledamo istinu u oči, kažemo, znaš šta, ma koliko da sam dobar,
ja nisam ništa nalik na Boga. Okay, ništa nalik na Boga. Apostol Pavle kaže, ono što oko nije videlo, ono što uvo nije čulo, ono što ljudski mozak nije zamislio, okay, a ono o čemu je govori zakon, ono što vidimo u nama, među nama, okay, to je Bog spremio i to je Bog jeste. Jednog dana, kad napustimo ovaj svet, vidjet ćemo koliko sad malo dobijemo možda ta otkrovenja sada, tu i tamo, i kako rastemo duhovno vidimo, ali jednog dana vidjet ćemo koliko je recimo naša moralnost, koliko je naša moralnost ništa, nula u odnosu na Božju duhovnost. Koliko je i naš najbolja, ne znam, naše najčistije srce koje možda bude, je ništa u poređenju sa Isusovim srcem. Naše najbolje namere, na primjer u životu, su ništa u odnosu na Božje namere koje su čiste, koje nemaju greha, nemaju ništa. Rekli smo juče, pričao sam sa tim Turcima, dečacima iz Turske, ne? Rekao sam, greh, ako imaš jedan greh i 10 milijardi greha, ti si grešnik. A onaj ko ima sidu, ako ima jedan jedini virus side i 10 milijardi virusa side, on ima sidu. Okay? Ima sidu. On je oboleo od side. Tako i s nama isto. Osoba koja ima jedan pogrešan motiv. Zato posljednica Jakova kaže, onaj koji se ogrešio o jednoj tački zakona, samo jednoj, Bog kaže, ogrešio se o ceo zakon. Neko može dođe i kaže, samo kažemo za kraj, nego može da dođe i kaže, pa znaš šta, pa to nije fair. To nije fair. Mislim, zašto? Zašto ja ne mogu da se spasim samo da budem dobar? Ja probam, ja pokušam, ja se trudim. Mislim, Bog će to da uzme u obzir. Pa ne znam, pa vidjet ćemo. Zašto? To nije fair, ej. Nije fair. Je li fair da Bog dođe, da umre za nas? Je li to fair? To nije fair. Ej. Božja pravednost je toliko velika da nije fair. Nije fair. Fairnost ne vidimo u visini Božje pravednosti, koliko je velika i koliko je nedostižna za sve nas. Tu ne vidimo fairnost. Fairnost vidimo u njegovoj ljubavi. Da je on na naše mesto ispunio tu njegovu pravednost. Isus Hrist. Pričali smo sinoć, pravednost i ljubav su spojena u jednom, Isus Hrist. Ako njega prihvatiš, ako uzmeš pravu stvar, pravu stvar, ono za čim si žudao ceo život, vidiš nedostatak u sebi, vidiš, ne znam, ono što te svest terala ceo život i ceo zakon i sve, kad ga uzmeš, imaćeš pravu stvar. Okay? I o tome se radi. Okay? Tako da za kraj večeras, zbog toga dobri ljudi ne idu na nebo. Biti dobar je ok, je dobro za društvo, dobro za firmu, za komšiluk, za familiju, ali za Boga je to nedovoljno. Okay. Toliko je nedovoljno da je on rekao kroz proroka Izaiju, 64. glava, rekao je da tvoja pravednost su mi kao prljave krpe, znaš, prljave krpe, kao prljave smrdljive haljine. Okay. Tako da ta naša senka, na primjer, taj ocijaj što mi imamo u sebi, tu je da bi uvidjeli, znaš šta, ja sam niko ništa pred Bogom i meni treba Bog da bi bio s njim. Ja sam ne mogu. Meni treba prava stvar. I Bog je više nego fair jer nam je dao te sve stvari. Dao nam je elemente, dao nam je zakon. Dao nam je sve to da ukazuje na Isusa Hrista. Dao nam je prirodu, na primjer. U Psalm 19 kaže se da nebesa govore o Božjoj slavi. Psalm 19. Niko ne može se spasiti kroz nebo, se moli zvezdama da vidi, ne znam, kaže Bog je ova zvezda, Bog je ovaj kamen. Ne, priroda je tu kao ocijaj, kao senka, mnogo, mnogo, mnogo veće realnosti. I to je spasenje. Okay. Tako da večeras, kako bi naš narod rekao, manite se senke. Senka je ok, pusti senku, pusti ocijaj.
simboliku, to je sve. Ok, ali prava stvar. Okay, prava stvar. Ovaj, tako da, ja. Time se Bog pokazao fair, jer je ponudio pravu stvar svima. Znaš, kaže, evo, prava stvar svima. Ok, se pomolimo. Gospod Isuse, hvala ti za ovo veče, hvala ti.